підемо? А не, а то ми поговоримо. Ай, Майк. Ай, Майк, і себе. Ciao, люди, нас вийшло хрену, але... На пумпу прямо. На пумпу. Так. А нахуй того ідемо до Старбакса, може знати свій свечі шлюди у Сербії, ось да. І в нас. Я смішно саме. Ми ж саме іностранство йшли. Я смішно саме. Сану? Я вам ізда, я не зміню, так? За міну типу. За міну типу смо на границі з Босно. Так, да, надамо се на ній кушло. Jesmo mi pomenuli negdje? Da nismo, ajde reci. Nismo. Ajde se obiđi znao. Neće tako loše, pomenuli ga. Nije ni čudo što mi ljudi samo govore. Uuu, alo, alo, nije ti ovo tvoj video, brate. Ovdje kod mene nema golotinja. Pa nema ni kod mene. E da, inače, Vanja je, ja mislim, jedan od vozača koji ima najmanje osjećaja. Znači, ona tako koči, tako ubrza, sve odjednom, znači, ide da sam ovako se mladim. To mi je bolje smanju. Na ovoj znači me razočarala da bi te sad vratila kući. I sad bi me ostavila ovdje. Mogu gužu u drive-u, baš je gužu. Baš. Dobro, izlazimo sad, idemo do Meka. Vidio. A sad ćemo, pa kaj ćeš ti onda pokupiti jednu? Aha, mi ćemo ovu... Pa mi ćemo samo da uzmemo, ja sam da se parkiram, čekaj, stani. Vidi se da me ne bojčite kako se tako je. Vanja, jesi ti u čubrka? Ćao. Ćao. Ćao, koliko nam pađa? Odođite u vlog. Imam 9 godina. Ćao. Lepo pri... Obiljena, znači, to je mali debil. Čekaj, gazela. Ali dobro, slatka je. Moramo priznati. Da vam pokažem samo ovo, verovatno se ne biste družili s nama jer ne želite bleju gdje jedete, gdje ste došli na destinaciju ovdje da jedete, ali ste onda shvatili da ne želite da budete na polju i ostane u kolima i gledate zadru. Verovatno se nikad ne biste družila sa nama. A možeš ti da me kontrolišeš, ništa nimaš. On na inkubatu mi gleda neki. Ja kad imam papu auto, pa se kad ostane. Naša cijela život nije bez cenzura, što nosim origin. Mami nosim krunu, a nabaca kišu para, svi polule kada čuju kunu. Upravo smo došle da peremo auto, inače ja to nikad nisam radila, a ti Vanja jednom u životu. Tako je. Častim te žetoni. Ja sam to malo. E, koliko košta tvoj auto? Ovaj miris. Taj miris. E, rako je da kremo kreće odmah. Ajde. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Zbog tebe, ono s kojim živim, cipele mi krije. Pa pitam zašto sam došlo je vreme, vreme da živim s tobom. Sad smo krenule u Starbucks, malo smo izmenile planove, trebalo je... Prinimi! Tako je. Trebalo je da idemo i u bioskop, međutim odlučila smo da ipak ne odemo, tako da ništa. Primitila smo da se u centru grada osjeća neki miris na njive. I mislim, Vanja kaže da su to... Da se to osjeća, a ja mislim da je to onaj spring miris koji smo mi ubacile u auto i isprskale ceo auto. A ti misliš kao spring prolećne njive i tako taj mood. Pa da. To je. Pa dobro, moguće. Tako da vi nam pišite šta vi mislite. Pa ja sam izabrala pogrešan miris. A ne, samo što ti vrti ovdje jako. E, pa jes, ništa. Onda nemojte da glasite šta vi mislite. U svakom slučaju ja sam krenula u teretanu, sad je dan sljedeći, inače ja ne idem u teretanu već 2 mjeseca, ali danas ću se upisati, zato promjenu malo pravim u životu.
sada vratila s treninga, istuširala, oprala kosu i tako dalje. I krećem s mamom da probam haljinu za 18. Iskreno, ja da čekam da vidim kako će mi stajati, zato što su sad sašili tačno po mojim merama. Već ja sam probala tu haljinu, samo što nije bila moje veličine, tako da i izabrala sam koja će to biti. Tako da iskreno jedva čekam da vidim kako je ispala. Ti, mama? Da, da. Ne, ja ću slušati kako izgledalo. Sve. Tako da, javno se kasnije. Završim sada ovdje vlog zato što neću raditi ništa interesantno više, a iskreno ne bih da snimam više od 2 dana, a ništa zapravo nisam ni rekla, bravo. Sad sam kao provjerila da li imam dovoljno materijala, iskreno nemam baš, ali da bit će nekih 5 minuta, tačnije imam ja oko 20 minuta, ali to je sve moje vanjino klupiranje, tako da ću to malo iseći. I nadam se da mi je bio okej ovaj vlog, znam da je 90% videa u kolima, a što vam se svidio video, obavezno ga lajkujte, komentarišite, šerujte, subscribeujte. Da, vidimo se u sljedećem videu. Pišite mi predloge za neke videe koji nisu vlogovi, koje mogu da snimam ovako i kad ništa ne radim, bukvalno kad se smaram kod kuće. Inače, da, ja sam u pidžami, ali nema veze. U svakom slučaju, ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu.